treba videti sve to što se dešava oko nas i pokušati sve što je najbolje, maksimalno poverenje u sobstvene ljude, kadrove, u sobstvene kapacitete, stati iza tih potencijala i podržavati da ti staneš na noge, da pokušaš da biće u takvo jedno konceptu, tako, svakako će biti zloupotreba, biće svega, ali biće manje zla nego što je sada. Manje kaljuge, manje bezizlaza, mržnje, nepoverenja, straha. Šta je to društvo koje sve su, ajde da kažem, vodeći epiteti toga društva su ove, ovi atributi. Ajmojte, molim.